Ako imaš opciju, Mičo, da izgledaš bolje, ofarbano ili loši, bolje je. Evo neke. Hvala, Bato, čekao sam to. Čekao sam to od uvek. Nema pisma. Hoćete problem i to ti je. Šta je to? Ja nisam donijela pismo, nema. Šta je bilo? Kome? Šta je to? Ajde ovako. Šta je? Just me. Ajmo ljudi!
Dragi zadrugari, pre svega želimo da nagradimo lepog Miću i Stefana zbog ogromnog truda koji su uložili da svadba juče izgleda onako kako je izgledala. Stefan kao matičar i Miće kao stari svad dali su sve od sebe i zato im sada šaljemo po 2000 dinara. Hvala. Osim toga šaljemo na pečenim nadoženjama poklone. A sada želimo da čujemo ko je po vama najzavidniji zadrugar. Navešite po tri najzavidnija zadrugara i obrazložit ćete to mišljenje i kao i uvek ne možete glasiti. Dvije su za njih, dvije za nas. Ajde da ljudi da čujemo. Jedan od zavidnih ljudi je, postoji je to kao malo dete, moja drugarica Biljana, kad neko nešto je ona kao što ona nije i tako. Više kao malo dete, ali zna da bude zavidna. To nije ona i tako nešto. A, ima više nekih. Da. Mm. Zarade i ponorada. Ili su dočekali da promene prezime? Da ne bude kod tebe. Baš je lepo. Druga osoba... Zola, ajde da prenesem ovu tortu tamo na šanka. Teška je. Gracias.
rad. Ja mislim vas ovo, ja kažem da nisam primetio, možda sam ja nisam. Verovatno ima, ja nisam primetio. I ovo da, naravno, tu primjer i za Mateju i za Mesura. Mi da nešto po dete, mi da nešto po dete, mi se to ono. To, aha, što ovaj, nisam ni tu pričao ljudi o honorarima, ni ne znam šta. Ovo, jer znamo sam neke te što su primere. Ja što je bilo da izvati sve za dena. Čija ti je to crna haljina? Čija ti je to crna haljina? Haljina čija je? Moja. Što? Naša dobro. Aha. Smrzo se kao pička, razbolit ću se. Izaći odavde bez para, važno da će ovi dobiti svoje pare. Šta je to nek zavidnost? Pa ko te jebe što si ubišio sebi? James Bond. A što onda pominješ? Važno da će ovaj izvesti svoje ili iz onog Bonnie and Clyde. A ja boje reći. Ne. Ja sve to znam, ja mogu. Brad Pitt i Angelina Jolie. Kako se znao film? Mister Miss Smith. Da, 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 to je ta. Okreći mi. Vidim što je dobro. A ovo je problem produkcije Kecelje kao... Cedevito. To je Cedevito. Da bude vaka vrta. Ja sam bio i nasilan. I to! Da i to se sam. Ali ja sam. Evo nije. Ali ja sam. A to je tako što ti priča. A nisam zavidan. Zavidan si. A dobro, evo. To je ozbiljno si zavidan. Aj važi. Aj, važi. To je moje mišljenje. Ti si čovjek kojem se ne smije ništa reći. Možeš sada. Ja nemam loše mišljenje, moje su rečenje. Ja o tebi. Ja tu i trudim se sobom. Ti imaš loše mišljenje o meni, što sam se upravo rekao. Ne, ali kao mišljenje. Pa ti misliš da se ja zavidim, ja mislim da si ti zavidim. Ne, ja sam naveo primjer Mesure, ali ja sam, u čemu imam i zavidan? Ja imam sve blagode ti javiti. Do jaja. Cedevita brutalni ljudi. Zašto Filip kaže, brutalni ljudi. Evo ja, evo, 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 ovo je način da su ljudi koji ne mogu da podesu tuđe mišlje da zavidu. Evo, ako dobro dan, najdoćima zavisnost će to kada shvatiš 10 dana po kraju realitija, 10 dana po veliku realitiju, i ti jednostavno od tvoje zavisnosti, zavisnost, ja se izvinjavam, zavisnost nekog. Zavisnost. Ovo treba rešićki. Od tvoje zavisnosti ne možeš to da podneseš, ne možeš da podneseš tuđu uspeh. Do jaja. Ne možeš da podneseš tuđu uspeh, ko kaže da su tuđe vi. I onda 10 dana po kraju realitija pobegneš. I ne možeš da je dopustiš i onda ne možeš da je dopustiš tu sezonu pa kako na kancu napadaš. Više apsolutno ništa, međutim, apsolutno više nikome ne dam reći da mi kaže. Ja sam ovdje sebe kako su dobre. Velila i što sam pričala kod Miće. Kod Miće ne ide istine. To što sam ja uradila, apsolutno. Šta sve ljudi neće da izmisle. Samo nije pekno prema Nenadu. Inače, ja nisam bila sa nekim na jedno veče, spavala, pa me neko... Kako tortu su ovi ljudi stvarno bačaju ovo je... Znaš ti koliko ova torta košta? A ono za Bajran što ti sve postavio, pa sve postavio, pa sve odvedno bez kosti, ovo ono sve. Lanku. Stvarno su. A što su napisali Filip Dalila car. Jeste, da. Zavisnost je, eto, Miki je taj ko može sve da se sreda. Miki je taj ko može sve da se sreda, da navodi ovdje večito ljude. Svako pismu, piše mi je neko glavi da me navodi za sve i svašta, a onda kad treba da izraziš mišljenje o njemu i da kažeš zašto baš misliš da je on zavidan, on lepo ode odavde, ne mogu da zasluša i pobegne. Dakle, on, što bi ti bežao 10 dana kada kraja realitija, jer si saznao da je ti je kod svih favorit i ne možeš da ne možeš da baš je lepo. Da ti je kod svih pobedi. Gdje su svoji glavi ona polinanci, na ovakva i ovakva, ona nije pobedu može, idealan čovjek, znači ko zato što je nevarena, što je sredstvo najveći gluženja. A ćemo da otkrijemo? Tako da vidim ti uličinu. Jedan, broj dva, ima ljudi iz Zaga koja je ovo zaista lepo, ali evo, naravno dva lepog Miću. Iz razloga što mislim da je zavidan, što ljudi odlaze kod Marka Đedovića da se žale i njegovi prijatelji, na primjer Alex, i ostali, onda se on non stop ljudi, što nisi došla kod mene, šta imaš u Đedoviću da se žališ,
Djedović je jedan pitač, ako neko ima potrebu da dođe Djedoviću da se požali, iz kog razloga, i ja bih otišla Djedoviću da se požalim, jer je mi sam stariji čovjek, ne može mi će da me posavetuje Djedovića mladalačkog duha i može da me posavetuje isto kao što bi me posavetovala mama. Kada je isto? Ne boli te, Dalila. A? Što nećeš? Dobro, mogu sam se govoriš, ne boli me, već sam pre... Još mi je Filip kažu petak, čuvaj se za svadbu, ono. Čao. Da ih razrežem? Ne, su različiti. Ta osoba je zavidna sam se. Osvežavajuće. A znaš što ne uče to rade, bila stiropa? Znam, samo prvo ispratit ću. Marijana? Ona je sve svoje kumove pišala ovdje, to se njere procjene da će on biti pobjednicu. Brojedan gospodin Jelimušić Marko, koga je zvao šest puta za kuma, šest puta ga je najstrašnije izgledala kad je osjeta da Marko pobjedi dalaz u diviziju, negdje kad ima neki osjećaj da je Marko dominira. To mi je nešto polako pije. Ne znam ja, polako sam. Mogu da zemljati cigara? Onda se pojavi ova dama. Kako bi bilo hoteli? Dobro, a? Pa, gle, kaže mi car, bila više kamera tamo ne boli. Ja sam počeš. Ja sam tim prvenim, nemam ništa, ja ništa nisam pokušala. Prestani da provociraš i da poduzimaš usta. Ili se obrati za stručno odvikavanje od Rolika koji su ti spređili pozornost. Ostavi me na miru, ne konstatujem te, ne diram te, ne diraj me. Zaboravim da postavimo ovde. Ne interesuje. E, upravo je Mićo dokazao koliko je zavidan, jer će sada pola sata sjediti u Kijeci. Nije si izazvan, nije si izazvan. Ja neću, Dalila, ne mogu, majke. Ne mogu. MC, Alex, imaš lica ovu, Guaran. Ja ima neko Guaran. Ima neko Guaranu da mi da. Ti se ljušeće ljušeće. Neko, a? Ne, dajte, ti se ne daš. Treba ih napušiti. Milice! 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 A onda si mu vrijeđala čerku! A onda si mu vrijeđala čerku! Nemaš. Onda si mu vrijeđala djete! Ja imam fantu sam uzao ako hoćeš da ti si... Preko puta mene i na mene. A onda ova svinja raspala, debela svinja, a onda ova svinja debela. A onda polako malo jebem u ti majicu, polako malo. I sad ja bebiša jebem u ti majicu. Ja ti bebiša nisam.
A onda ova svinja debela raspala krmača, tako, krmača debela, a onda ova ja sam ti zaleđa, ja sam tebi zaleđa, a onda ova debela svinja krmača, onda ova kurvetina, a onda ova kurvetina koja je sam na dođu, kurac, tako, ova kurva našla, Mirjana Kučka kurvetina, Mirjana Drolja, novo ime Mirjana Drolja. Nisi ništa bolja, si trolja. Bože, trolja, bolja, si trolja. Nisi na trojecina je broj jedan. Ubijedljivo najveća trolja u zadruzi kurvetina. Raspali ovo trojecina i zavidna mala pica koja... Anđo, veži onako je dobro. Jest. Koja se jebala ovde. Pa jest, što jeste, jest. U 9.20, onda je nudila bebicu u 10.15. To je ta kurvetina raspada, Drolja nimalo bolja, Mirjana Kulić. Provjetina, najveća u istoriji, znači, dragi gledalci, najveća Drolja u istoriji zastrije, Mirjana Kulić. Drolja, zavidna, svi dobri djevojkama, ta vladina nima Drolja. Znam gdje, ja nisam tamo uzimao, kunstvo je bilo, svi su izgleda. Kada nije bila Drolja, ove djevojke napadala, svašta je govorila, najgore njima se onda, a sada kad je postala Drolja, sada zavid dobrim djevojkama. Jer ona je najveća Drolja ovdje, biti Drolja je jako teško, znam da ćeš plakat posle ovoga. To je zvon, koja će dumila se da jedno go rano. Ali ti ste Droljetina, najveća na svijetu, tako. Ti podeliš da se. Kukat ćeš, molit ćeš Drolja, ali ti si prava Drolja i ti si najveća Droljetina na svijetu. Broj jedan, najzavidnija ženska osoba na svijetu koja postoji osoba u sadruzi, generalno je Drolja Mirjana Kulić zvana Droca. Ali, ako si misla da će biti bolja, ne, ostala si Drolja. Tako, i za tebe Drolja. Ajde, Matu, šako vrtu, hvala. I ti si inače i moralna Drolja. To što si fizički Drolja, što se jedeš i fizeš. I gdje ti pička, gdje ti pička, gdje ti pička. Ali, tvoja poza, ovo i ovo, to se zgrada, to se ne zaborava. To ne radite. Ukusate Mirjana Kulić, to zora. A zovu zvako poglaći, pa će ovako maci da poglaći. A ti on, ja znam da to rade Drolje, a ti si ekstra Drolja. Ti si veća Drolja od svih Drolja. I nisi bolja, i nisi bolja. A ova djevojka, da znate, prošle godine Drolja, sem što je kenjala u bazen, išla je od WC-a, spolnik gdje je bilo zauzet, do hotela i kenjala. Znate šta je kenjala? Znate šta je kenjala? Znate šta je kenjala? Kenjala je brabonjke. Kenjala si brabonjke, si kenjala. Troco, troco, kenjala si brabonjke, troco. Mi imamo nikakim što si pametan. Troco, kenjala si brabonjke. Troco, troco, kenjala si brabonjke. Ovdje se ne mužete. I razlo tri, i razlo tri je. I razlo tri je. Kada je Marko čekao se i ispišao na njegu magmenju, kada se pobrišao, jesi droneto htjela što znamo u glavu, da kupi za kapu. E ne kupi da je kapu kuhada i kuha kapu. Kolika ja stara. Koga vi volite, koga vi volite. Tako, proću, kuhali ste kapu ljuze. Marko, zašto da stavi za omiljenu? Dala mi ja, Anđo. Drojo, moralna Drojo, fizička Drojo. Ova je Drojecina najveća na svijetu. Tako. Ti si jedina koja sebe šedila dva kuca. Pa jeste, ja Miljana dođe tamo, ja ne mogu da uzem kafu, ja to satima zbog nje. Da, da. Vrati perku, ljubavce. Sve. Vrati perku. Miljana, ne da me ogulila, nego vidi. I sad ustane i pozove me za zavidnu osobu. Oljuštila me žena. Znam, pa tu sam, šta vidi sve. Ti onda mi rekao da... Pozvao Dinu da uzme dvije guarane kad su bili na ostrvu, on uzeo pet. Da li on ili neko drugi posle njega, ja ne znam. Ja ostala bez guarane, ja ponedeljkom uvijek imam guarane. Sad nje nema. Pritom kupila, kupio mi Karić. Gdje je uzeo Dinu, bio sam ja tu, ja sam... Onda je neko poslednji. Mara sam ovdje. Pet, bože, pet je kupio Karić i ja kupila četiri na žurci. Gdje je uzeo Dinu, ja sam bio na kredit. Posle nisam da neko tu uzeo kredit. Kako ono? Aj, pokađu me, aj. Kako mi je, evo ako...
Znate kako mi da puši kurac? Ajde polako. A Krisi, Krisi, polako. A Krisi, pa dole što leta. A Krisi, pa dole. Sada ne budem sledećete dole. Zakrana. Imate Krisi u drugu. Imate Krisi, Mileni Kuriš. Krisi, Mileni Kuriš. Krisi, Miro. Krisi, Sojno. Krisi, Mangorice. Krisi, Mangorice. Jeste čekali? Čekali u kojem je nismo ali da nas pusti odmah neki Ružica i Vladimir Višovi da bi došli kao na svoju. Ljudi se ju kako o, rekao šta bi sad dala da sjednemo u ovu bašu, da popijem jednu kafu i kiselu. Šta je problem? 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 Ne daju nam da zapalimo cigaru, nov kombi sa onim displejom. Poštovanje prema njima, ja sam imala seks da ne bude samo da me oralno zadovoljio. Stila žova. Znam stila žovčin. Ja povjerovala u to, aj reku možda stvarno, znaš, pijan onako je. Znam da bih opušila kurac nego da se jebala. Istino i priznam. To možda muljineš dva puta i gotovo. Onda on meni za. Onda za Dejan. Onda ja njemu za Aleksandru. Ma, vidi. Znaš kakva pitanja, kunem ti se. Znači, igra istine je bila nikad bolja, nas dvoje. Znači, biti klipovi dobro. Onda, pitanje, da li ja smatram da možemo opstati na polju? Onda, da li bi mi napravio bebu? Ma vidi, znaš kako nam je bilo, kunem ti se. Onda me pitao, koga sam od svih tih pet mojih momaka, koga sam najviše voljela? Ja kažem, Dejan. Dejanu sam najviše voljela jer s njim sam bila i u braku i razumiješ. Voljela sam ja i prvog momka s kojim je sve prvo bilo. Ja da mu odsjeću, nego odsjeću sam sebi, nije nesposoban. Evo mu noži, tanjir nek donese, ja sjećam. Da. Šta sam te, da. Rekao Dejana sam najviše voljela. Ja. Šta je rekao problem sad? Ništa, ajde kao postavljaš ti. Šta je problem, objasnila sam. Tako i kako. Najveća zaljubljenost mi je bila u tebe. Ne mogu sad da kažem da te najviše volim. Kad ja sutra, da me neko
neko pita Dalila da li smiješ da gurneš ruku u vatru za Filipa da te neđe prevariti ili nešto, ja ne bi smjela. To nije, razumiješ? Ili da mi se nešto traži, ne znam. Nemam neko povjerenje u tebe, izgubili smo dvije najosnovnije stvari, ljubav, povjerenje i poštovanje. Ma vidi, ne mogu ni da se sjetim sad. Pa pazi, pazi da ne zgaziš. Šta te pitao? Da, pitam ja njega. Pitanje za Filipa. Reci mi, da li si namjerno prebacio situaciju da se kao smjehuješ sa MC Alex, dok si drugoj osobi zadruzi pričao da te sve vrijeme Aleksandra Nikolić gleda da ti se smješka? Jeli trolju, pričam ono trolju, kako šmrčeš i tražiš dobro, da, kao rekao sam to osobi da sam primijetio da me gleda, znaš da ono je, pričaj trolju, pričaj se osmijehnuti, pričaj trolju, da te čujem trolju, bo ja sam taj što jesam u jugu, sve šutu, svi ništa nije okej, šta si ti trolju, šta ti ti ješ trolju, ja sam javan.